Kufonisija kida. To je prvo pravilo kad je u pitanju kufonisija. Drugo pravilo, malo je ostro. Ako je to uopšte previše bitno. Treće pravilo, smeštaj nije lako naći. Mislim, nije lako osim ako ste spremni da platite koliko treba. Onda je verovatno lako. Mi smo našli danas za sutra. Na 3 dana super hotel sa doručkom. A vidim, ljudi mi pišu, ne mogu da nađu, mesecima unapred tražili. Sad ne znam što su tražili. Možda kao moja sestra su tražili. A to je tipa 50 evra najbolji hotel na najbolje mesto. Toga nema. Vjerovatno nema. Dobar smeštaj košta oko 200 evra noć. Može i manje. Vjerovatno može i 100 evra noć. Sve zavisi kome šta bi. Međutim, pošto mi nebeski narod nismo nešto mnogo u parama, postoji druga solucija. Znači, ljudi, da mi ne biste pitali puno, i ja svima pisao, kufonisija, znam da je mnogima želja, odnosno san. Veoma lako možete na kufonisiju. Kako? Nađete lepo smeštaj na Naksosu, koji je, eno ga vidi se, koji je mnogo jeftiniji i povoljniji smeštaj. Lagano na Naksosu možete naći za 50 evra noć, pa čak i manje, i onda lepo brodom dođete ovde. Te karte su brodske jako jeftine, stvarno ne znam na pamet koliko je, da li možda 10 evra možda da bude po osobi, možda tako nešto, stvarno ne znam. Tako da, eto ideje, mislim, to sve može da se vidi na internetu, da se proveri i cene smeštaja i cene karata za trajekte, i koji trajekte idu i kada se vraćaju, i koliko često idu, i kog, da li idu svakog dana ili svakog samo petka lupam ili tako, sve to može preko interesa. Tako da, eto, ukratko, kufonisija kida i treba da se obiđe, ne treba vam auto uopšte, ne treba vam motor uopšte, ne treba vam čak ni bicikl uopšte. 50 minuta hoda je od tačke do tačke krajnje, da vidite bukvalno sve što treba se vidi, a mnogo toga treba se vidi. I zapravo to pešačenje traje duže ako hoćete sve lepo da vidite i da slikate i da se brčnete. Tako da, eto, čak i jedan dan dođite sa Naksosa ovde. Sasvim je dovoljno, možete da vidite masu toga, ne masu, možete bukvalno skoro sve ono da vidite, zavisi koliko ste vredni disciplina. Tako da, eto, znam da ljudi mnogi nešto sanjaju kufonisiju i to im je velika želja. Sad ne znam zbog čega je to tako, zašto ljudi sami ne se ne organizuju, lepo dođu ovde. Tako da, eto, nešto sam ukratko ispričao na osnovu onoga što ja znam. Možda sam u pravu, možda nisam, možda će nekome koristi, možda neće, šta ću. To je to. Jasas.